uvaženi gosti, cenjene kolege, poštovani roditelji, dragi učenici, dobroveče. Čast mi je da vas u ime kolektiva osnovne škole Vukarađić, a i lično pozdravim i izrazim zadovoljstvo što smo svi večeras zajedno na akademiji koju smo pripremili učenici i nastavnici povodom 199 godine postojanja života i rada osnovne škole Vukarađić. U kratkoj prezentaciji smo imali priliku da se upoznamo sa životom i radom škole u minuloj školskoj godini. Mogu da dodam da smo realizovali uspešno sve aktivnosti predviđene godišnjim planom rada škole, školskim programom i razvojnim planom. Ponosni smo na naše pretke koji su još davno udarili temelje pismenosti u Pirotu. Prepoznavši potrebu za obrazovanje, oni su dobrotvornim prilozima izgradili prvu školu poznatu kao Mala škola na Pazaru, 1815. godine. Mi, njihovi sledbenici, nismo ih izneverili. I danas škola odlučnim i sigurnim koracima korača napred, obrazujući, vaspitavajući nove generacije, stvarajući bolje, uspešnije mlade ljude koji će graditi lepšu budućnost sebi i drugima. Pre samo desetak dana izvršena je kontrola rada škole od strane kompetentnih lica iz Ministarstva prosvete. Ocenjeni smo kao veoma uspešna škola. Na sve rezultate mi smo jako ponosni, ali takođe svesni da ti rezultati obavezuju sve nas na još veći i ozbiljniji rad. Naš cilj je da budemo još bolji, jedinstveniji i prepoznatljivi. Pirot je mali grad, ali ima dosta dobrih, humanih ljudi koji umeju da prepoznaju i podrže prave vrednosti. U ime učenika kolektiva osnovne škole Vukarađić, a i lično, želim da se zahvalim opštini, javnim i komunalnim preduzećima, privrednim subjektima, osiguravajućim društvima, zdravstvenim ustanovama i svim ljudima koji su na bilo koji način podržali i pomogli organizaciju života i rada škole. Bez njihove pomoći škola Vukarađić ne bi bila ono što je danas. Jedna organizovana, savremena škola, opremljena savremenim učilima, edukovanim nastavnim kadrom, sa uređenim školskim prostorom, škola bezbedna za sve. Posebno bih se zahvalio predsedniku opštine, magistru Vladanu Vasiću, i pozivam ga da primi zahvalnicu. Njegova konstantna i sigurna finansijska podrška uvek nam je puno značila u planiranju i realizaciji budžeta. Još jednom hvala.